Ćao ljudi, kako ste? Evo me opet na Oxford Streetu, vidite, prelepo je ukrašeno, ali je hladno, neverovatno da ne mogu da vam opišem. I hoću samo za čas da vam odgovorim, u stvari na jedan komentar koji je neko napisao, kako ja znam Zoelu i kako je u stvari ne znam, a koliko su srpski youtuberi koji imaju mnogo subscribera poznati. Hoću ovo da vam kažem, znate, kad neko živi samo u Srbiji, naravno da je ograničen tim podnebljem i da uopšte ne razmišlja da na srpskom kada neko priča kao onim ja, nikoga žive ne zna. I srpski youtubere, koliko god da imaju 300.000, 500.000 subscribera, znaju samo Srbi. Jer prosto niko ne sluša srpski youtubere sem Srbije, razumete? I kao ni mene, ja ne očekujem da me gledaju Englezi. Ja Zoelu znam, upoznala sam je, imam par videa, možete pogledati kako učim strane youtubere, tako se zove, učim strane youtubere srpski jezik. Ovde sam upoznala Zoelu i druge u YouTube Space, znači London YouTube Space. Svako od velikih youtubera dobije poziv da dođe u školu YouTube-a, YouTube Space školu, koliko puta sam ja bila i već planiram ponovo da idem sada od januara. Imamo druženje, ima svašta nas uče, kako da se šminkamo, kako da šta ja znam, ja naravno sad nemam šminku jer idem na neku terapiju lica ovde, iza, pa nisam se našminkala, ali nema veze. Međutim, znači tako sam upoznala velike youtubere, ne naravno sve, ali i Zoelu jesam i mnoge druge. Tako da Zoela nije meni samo poslala pokolo, nego je poslala i drugim youtuberima, ne svima naravno. Ali naravno da Zoela ne sluša na srpskom i ne gleda video na srpskom jeziku, niko nije lud, jel? Međutim, kada neko nekog zna, on bude toliko kulturan da mu napiše. Znate, ipak je drugačija ta engleska kultura, drugačija je naša, jel, srpska. I sada, mi smo spremni svakom sve da kažemo u lica, oni su više polite, znate, ono. E sada, kako za srpski youtuberi niko ne zna, tako da znate koliko je Ceca poznata, koliko su Lepa Brena koliko je poznata. Ali njih, naravno, niko u svetu ne sluša, sem Srbi. I, mislim, Hrvati nije bitno koji razume naš jezik. Tako da, kako vam to nije jasno, da nas slušaju samo ograničeno područje, toliko koliko nas ima, mogu da nas slušaju. Oni, mislim, niko neće da sluša. Mi, ako znamo engleski, možemo da gledamo engleske youtubere, jel? Oni koji ne znaju, ne mogu ni da gledaju, jel? Tako da smo mi, znači, Srbi ograničeni i koliko god da ima subscribera. Zamislite, pa Jelena Karleuša da peva na engleskom, ona bi bre bila, znate šta, bila bi svetska zvezda, bolja nego Lady Gaga ili Madonna. Tako da malo razmislite o tome. Ja, znači, kako sam dobila od Zoele poklon, dobila sam tako što je znam. U stvari, tako ona zna moj YouTube kanal. Inače, gde je briga nekog iz Amerike ili Engleske koji govori engleski jezik, a ne zna srpski, da gleda nekog na srpskom jeziku, mislim. Razumete? Tako da, koliko god bili velike zvezde i imali mnogo subscribera na srpskom, ipak je to samo srpsko područje. Moj YouTube kanal meni znači za druženje, to mi je hobi, to mi nije posao, radim kad hoću, šta hoću i nemam nikakvu kontrolu, nemam ni cilj. Razumete, ja, kad čovjek ima cilj, on teži ka tome da uspe. Ja nemam ni cilj. Tako da sam to htjela da vam kažem, ispričam, da malo razmislite o tome i da znate da koliko god da imate na srpskom jeziku subscribera, vas gledaju samo Srbi. Eto, toliko od mene.